Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo jedan zadatak koji nam je poslala Tijana. Potrebno je da nađemo obime sledećih figura. Prvu figuru koju imamo je ova. Sad kad bacimo pogled na tu figuru, vidimo da je recimo ova stranica dužine 5 cm. To bi značilo zapravo da će i ova stranica ovde takođe biti 5 cm. Sa druge strane imamo da je ova stranica ovde 6 cm. Što znači da će i ova ovde takođe biti 6 cm, a njena polovina će biti 3, dakle ovde će biti 3 i ovde će biti 3. Šta takođe ovde imamo? Ostalo nam je da kažemo samo ova stranica koju je potrebno da regulišemo. Ako bacimo pogled na tu stranicu, vidjet ćemo da ona predstavlja polovinu jednog kruga. Dakle, da bismo našli obim naše stranice, morat ćemo između ostaloga da nađemo i obim ovog kruga, pošto ovaj ovde deo je polovina tog našeg obima kruga. Naš krug je takav da ima poluprečnik 3 cm. Dakle, što se tiče obima ovog kruga, on se računa po formuli 2 puta r puta pi. R je poluprečnik, dakle obim kruga je jednak 2 puta r nam je 3 cm i puta pi dobijamo da je obim kruga 6 pi. Nama ne treba obim tog celog kruga, nego nam treba samo ova ovde polovina. Dakle, polovina od toga će biti jednako kad 6 pi podelimo sa 2, možemo skratimo 2 i 3 i dobit ćemo da je polovina jednaka 3 pi. Ovu stranicu smo dobili, a ove sve ostale stranice imamo. Dakle, imamo ovde 5 cm, ovde 6 i ovde 5. Dakle, obim je zbir dužina svih ovih stranica koje smo ovako šrafirali ljubičasto. Dakle, obim će biti jednak 5 cm plus 6 cm plus 5 cm plus na kraju ovaj polukrug 3 pi. Obim je jednak 5 i 5, 10 i 6, 16, dakle 16 plus 3 pi cm je obim ove naše figure. To je to što se tiče ovog prvog zadatka. Za drugi zadatak imamo ovako neku figuru, potrebno je da nađemo obim. Dakle, ovde imamo da nam je dato da je 5 cm, samim tim će i ovde gore takođe biti 5 cm. S druge strane, ovde je 2 cm, to znači da će i ovde takođe biti 2 cm, a i ovde će biti ova plava isprekidana takođe 2 cm. Glavna stvar koju ovde želimo da zapazimo, da ako uzmemo ovaj ovde deo naše figure i ovaj ovde deo naše figure, i ako ih spojimo, mi ćemo zapravo dobiti krug. Znači, ovde smo imali bukvalno situaciju kao da je ovo polukrug i ovo kao da je polukrug, i kada ih spojimo dobijamo krug. Bukvalno imamo situaciju ovako, imamo jedan polukrug sa leve strane i jedan polukrug sa desne. Cilj je da ih spojimo i kada ih spojimo bukvalno dobijamo krug. Znači, potrebno je da nađemo ove dužine ovde, ova plus ova dužina će biti jednake dužini celog obima kruga. Znači, kad spojimo bukvalno, ta dužina je jednaka obimu našeg kruga. Obim se traži po formuli 2 puta r puta pi. Obim je jednak 2 puta r nam je 2 cm, odnosno, pardon, prečnik nam je 2 cm, poluprečnik će biti 1, dakle ovde 1, ovde 1, znači bit će 2 puta 1 puta pi. Obim ovog kruga, ajde stavljat ću ovako OO, da je jednako 2 pi. Pored tog obima kruga što smo našli, odnosno našli ove crvene delove, potrebno je da nađemo i ove ljubičaste delove, ali oni su već poznati, ovaj 5 cm i ovaj 5 cm. Dakle, ukupan obim je jednak obimu ovih crvenih delova, odnosno obimu kruga, to je 2 pi, i plus ovim ljubičastim delovima, ovim 5 cm i 5 cm. Znači, 5 cm plus 5 cm, obim će biti jednak 2 pi plus 10 cm. To je to što se tiče ove lekcije. Nadamo se da je zadatak bio jasan. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.